U čitav posao oko proizvodnje kukuruza šećerca uključena je cela porodica. Po rečima domaćice Bosiljke, svi ukućani, a naročito unuci, vole ovu poslasticu, što je i bio povod za setvu. Mi smo to zbog dece naše, da, pošto deca vole kukuruz da jedu, i onda ajde malo više da posadimo, pa ćemo nešto i prodati. I onda je za nas, za zamrzivač, i onda smo malo više posadili, i boga mi, prošle godine komšije i svi su čuli i lepo su došli i to si prodalo. Namera im je bila da odneguju zdrave plodove bez primene hemije. Prošle godine imali smo baštu malo tako zapuštenu, pa da ne špricamo ništa, travu i to. Onda smo malo obradili to i sredili i posadili kukuruz, šećerac, i probali smo, lepo je rodio, baš kako treba. I onda smo to prodali na pijaci za čas, za 3-4 pijace, i onda smo proširili na njivi još jedno jutro. Da probamo, da vidimo kako ide. Sad vidit ćemo, sad smo počeli s pijacom, mislim da će biti dobro, zato što lepo je rodio i sad i ne prska ništa, pa voda će biti dobro. Šećerac su naši domaćini sukcesivno sejali da bi stizao u dužem vremenskom periodu i da bi na taj način zrenje pratilo prodaju na pijaci. Za ovim ukusnim plodovima, ekološki gajenim, potražnja na zelenoj pijaci i kod kuće je velika. Do godine Huđecovi planiraju da površine pod kukuruzom šećercom povećaju.